Svi smo se nadali da će desna opozicija napokon da se ujedini i da će imati jednu čvrstu, jaku desnu kolonu koja će moći da preozme neki 20-25% glasova. Međutim, svedoci smo da su se razjedinili kao predkosovski boj i da im ne pada na pamet da ponovo ulaze u neke pregovore i dogovore. Lični interesi su iznad onoga što je trenutno ugroženo, a najugroženije je Kosovo i Metohija. Danas je sa nama profesor Aleksandar Ćorac, profesor sa Univerziteta u Prištini, koji je privremeno izmešten u Kosovsku Mitrovicu. Profesore Ćorac, dobar dan. Dobar dan. Recite nam kako Srbi sa Kosova gledaju ovo što opozicija desno orijentisana, tako kažemo, koja je stalo do Kosova i koja se budi i leže sa Kosovom, ne može da se ujedini i stavila je svoje lične interese ispred francusko-nemačkog plana, ispred briselskog plana, dogovora, vašinskog sporazuma i tako dalje, tako dalje. Kako to vi kao Srbin sa Kosova i Metohije vidite? Pa ja mogu da vam kažem u svoje lično ime i u ime onog kruga ljudi sa kojima se ja družim i kontaktiram na području Kosova i Metohije. Nažalost, stanje medija na području Kosova i Metohije je poražavajuće, pričamo o medijima na srpskom jeziku, zbog toga što smo mi dočekali da nama neke medijske slobode treba da brani maltene Kurtijeva vlada iz Prištine, koja je sada uspela da izdejstvuje da operater koji je preuzeo sve kablovske operatere, a to MTS DO, u stvari ćerka firma našeg MTS-a, da taj operater mora da ubaci, pazite, albanske kanale, kanale na albanskom jeziku, a nažalost van onoga što je normativ medijski Srbije, odnosno toga što su nacionalni mediji u Srbiji, ne mogu ti ljudi na području Kosova ništa da čuju. Inače, mi takva situacija nije bila do pre nekoliko godina, do formiranja te po mom mišljenju nakaradne firme MTS DO. Mi smo imali jedan značajan medijski prostor koji je bio šarenolik, čak u odnosu na ostatak Srbije van Kosova i Metohije. Imalo je nekoliko televizija sa značajnim, neću reći opozicionim delovanjem, jer za mene tu nema u novinarstvu, po mom mišljenju ne treba bude pozicion i opoziciono delovanje, opet kažem, po mom mišljenju, ključ novinarstva treba da bude u težnji za istinom, odnosno za onim što je činjenica, a ne za onim šta naginje na koju stranu. Nažalost, ti mediji su, kažem, ugašeni ili značajno onesposobljeni, kao što je, na primjer, televizija Mir iz Leposavića, koja je dugo izbačena, ukinut je internet i tako dalje, raznim marifetlucima. I stvarno je pitanje koliko ljudi na području Kosova i Metohije uopšte znaju šta se u stvari o njihovim glavama radi. Ne samo, a kamoli o pitanju opozicije u Srbiji. Naravno, deo ljudi koji informacije uspeva preko interneta i tako dalje da dođe do njih, taj deo ljudi ima svoje stavove, ima svoje mišljenje i u onom krugu ljudi koje ja znam, s kojima razgovaram, družim se, pričam, mogu da vam kažem da vlada jedno poprilično razočarenje. Razočarenje time da oni ljudi koji čine, mi često to karakterišemo kao patriotska opozicija, ja ne bi na taj način stvari definisao, ja verujem da čak i u SNS-u ima ljudi koji su patriote. Druga je stvar na koji način se to njima prezentuje, druga je stvar da li su spremni da taj svoj patriotizam za nešto za mene, i druga je stvar da li je ispravan njihov pristup tome. Tako mislim da i u ostatku opozicije ima ljudi, pošto puno ljudi stvarno poznajem i zbog posla kojim se bavim i sve, stvarno puno ljudi znam i znam da ljudi imaju tamo. Ja mislim da je ovde suštinska razlika između ove dve grupe, nije leva i desna opozicija, to ne postoji, to je u stvari više podela na globalističku i suverenističku
opoziciju i zato mi je žao da na ovom suverenističkom krilu, koje po meni nama treba kao narodu, jer suština našeg narodnog raspada jeste u tome što se naša država raspada. Ona se raspada već dugo vremena i taj raspad nije stao. I s te strane mi je jako žao da nije došlo do nekog zajedničkog dogovora. Nekoliko nas iz Srpskog nacionalnog foruma smo pokušavali već 2 godine, pa i duže, da u kontaktima sa ljudima iz različitih opozicionih grupa ukažemo na to da je neophodno zajedništvo, da je neophodan zajednički pristup da bi se suprotstavili ovom rastakanju države, jer ključ ovoga lošeg šta nam se dešava ovog trenutka, koji jeste jedan od ružnijih trenutaka u istoriji Srbije, bez obzira na sve dogme koje nam se nameću preko nacionalnih medija, to jeste ovo što živimo, vreme koje živimo, bez obzira da, kao danas kad mi pričamo o ljudima koji su živeli u vreme prvog srpskog, drugog srpskog ustanka, i tada je bilo ljudi koji su bili drugačiji, ali je narod imao energiju koja je gurala dalje i mi tu generaciju pamtimo po tome šta su uradili. Tako će naša generacija, bez obzira da li danas imamo 2-3 godine kao deca neka, ili imamo 70, 80 ili 90 godina, da bude zapamćena kao generacija koja je rastočila srpsku državu. No, recite mi, taj raspad Srbije je počeo prilično davno. To je počelo, prvo su počeli da nam udaraju na prosvetu, na decu, na obrazovanje. Kakva je situacija što se tiče prosvete danas u Srbiji? Kako vi to vidite? I kako vidite to stanje u zdravstvu, znači kroz obrazovanje i način na koji danas se stiču neke diplome? To je u najmanju ruku jedan poražavajući segment za naše društvo, a stepen poraznosti stanja u sistemu obrazovanja je još više izražen ako vidimo značaj obrazovanja uopšteno za društvo. Mi smo danas u poziciji da je obrazovanje kao jedan društveni segment takođe, mogu reći, značajno razgrađeno. Ali pomenuli ste koliko to rastakanje traje. Pa mi možemo da kažemo da ono traje već decenijama. Ako čitamo ono šta se dešavalo kod naših istoričara ili književnika, ili dovoljno je da pročitamo naše dane, pa da vidimo, to je 1910. Da vidimo stanje u društvu, mi možemo da kažemo da to previše dugo traje. I sad možemo da se izvlačimo na to šta je bilo tad, kako je bilo tad, zašto je to i da je sve ovo što se danas dešava posledica toga. Ja s tim ne mogu da se složim. Ja mislim da mi kao generacija odgovaramo za ono što se danas dešava. I mi odgovaramo, i da je to tačno da decenijama ta propast traje, mi odgovaramo za to što tu propast danas nismo sprečili. Zašto dozvoljavamo da ona traje i dalje? Zašto je nismo zaustavili? I koliko odgovaramo mi sebi, nama kao generaciji, još više odgovaramo našoj deci. Da meni često postave pitanje, evo, kada gostujem ovako po ovim medijima, kao što je vaš, koji su dostupni, pa mi često postave pitanje, ono, odakle ti više snage, kako više možeš, ili često bude vrlo i pitanje kako smeš. Pa šta imam da smem? Šta imam? Kako mogu da ne smem? Kako mogu ja da ne pričam o obrazovanju kad moja deca su deo tog sistema i kada moja deca treba da trpe posledice toga, a sa njima i njihovi drugovi i sva deca koja treba da dođu posle nas? Pa kako ću ja njih da pogledam u oči, a da sam ćutao? Tako isto po pitanju Kosova i Metohije. Pa, znate šta, možda se nekom ovde radi o Kosovu i Metohiji, o duhovnom izvorištu srpskog naroda, o onome svemu što se kroz medije, kroz našu kulturu, kroz istorijsko nasleđe priča.
ali meni se pored svega toga radi o nečemu što je duboko lično. Tu se radi o bašti mog dede, o šljivaku mom, o prvim druženjima, prvim ljubavima, o nekim stvarima koje su duboko emotivne. I kako ja onda, odakle meni pravo da ja ćutim kad moje komšije, čestiti i pošteni ljudi, pre par nedelja kad se sve ovo dešavalo, sreću mene i oni me pitaju šta, kako, šta će da bude. Pa sad ja šta ja treba da budem? Da zbog nekog straha od nekoga ko u Beogradu kupuje svoju podaništvo, kupuje svoje pozicije, kupuje svoj, ne znam šta kupuje svoj prostakluk, pokriva time, da pokrije mojim strahom. Pa izvini, dokle više? Ima stara ona izreka, ne bi da kvarim svoj rečnik, ni vašu emisiju. Jasno, o trnjinama. I o trnjinama ima i ona ko se boji, boji se ovna, boji se nečeg drugoga, život prolazi. I dokle više taj strah. Tako da i to je po pitanju prosvete. Sistem ceo je do te mere prosvetni razgrađen da mi više bukvalno smo u poziciji da trebamo da izvršimo ne više reformu, nego da treba da radimo potpunu transformaciju obrazovnog sistema. I s te strane me ovaj deo prvog pitanja vašeg još više čudi. Da li je moguće da ljudi koji su toliko godina u opoziciji, koji su toliko godina u politici, nisu svesni trenutka u kojem se ovo društvo nalazi? I da nisu svesni, ja neću tu da kažem sad, ja niti ću ja da okrivljujem nekog, ono što je potpuno jasno, ja ne želim da upirem prst ni u koga, ali je potpuno jasno da samo to raslojavanje na toliko struja jasno govori o upletenosti vlasti u neke od tih, ja ne znam ko je to. Da znam, ne bi imao nikakav problem da to kažem. Ja ne znam ko je to. Ali je potpuno jasno da iza stoji rukopis naše neke politike vlasti, mešanja i rastakanja tog opozicionog tkiva. Jer potpuno je jasno da je glavni protivnik ovoj lažnoj politici nacionalnog pristupa koji vodi naša država, u stvari jedini protivnik toj politici je prava, zrela, zdrava, društveno zasnovana, duhovno zasnovana, moralno zasnovana, državotvorna nacionalna politika. A onda sve one koji tome teže treba nekako raslojiti i dobiti ovaj bućkuriš koji smo mi dobili, da evo u ova 2-3 dana ja sam od par bliskih ljudi, pa evo i mi smo pre početka ovog razgovora pričali o tome, o toj smutnji u narodu, a ona se svodi na to, pa za koga glasati? Ja mislim da je to pokazatelj da kako god da su igrali, da su fenomenalno odigrali za vlast. Jasno, jasno. A recite mi, pošto smo sad rekli ste i da tu se apsolutno slažem sa vama, da se vidi nečija mračna ruka koja je mešala karte izbornih koalicija, da imamo s jedne strane celokupnu levicu organizovanu pod jednim barjakom, a desnica je pod 4, 5 ili 6, ne znamo šta će na kraju biti. Da li se i u prosveti, da se samo vratimo malo na prosvet, da li se i u prosveti vidi jedna ruka koja namešta i razmešta karte tako da što pre sve to padne i da cela Srbija padne na Šavciger industriju i da izgubimo i decu i porodicu i sve i da ovaj prostor postane terra incognita, znači prazan prostor koji će neko drugi naseliti, neko drugi preuzeti. Ili u najboljem slučaju po nas ne mora da postane terra incognita, ali da postane pre područje robova koji će raditi za neke multinacionalne kompanije, obavljati te primitivne poslove, a već onaj neki samonikli biser koji se pojavi, samonikli cvet, oni će ubrati kad ga vide i iskoristiti ga za to. E sad, da li tu postoji jedna ruka? Ja nisam siguran, ne mogu to da kažem, ali da postoji jedna ideja vodilja, to mogu da kažem, to je 100% sigurno, u to sam duboko uveren. Zašto? A koja je to ideja? To je ideja primitivnih ličnih interesa na različitim nivoima. Pođite od modela udžbenika koji imamo u osnovnim i srednjim školama, načina kako se ti udžbenici naručuju,
toga kako je to tržište prepušteno prvenstveno firmama iz Nemačke. Ja sam bio u sticajem okolnosti jer smo imali jednu ideju jako zanimljivu gde smo hteli taj pokušaj ljudi da velikog broja ljudi da idu odavde. Mi smo imali neku ideju da napravimo jednu promenu u sistemu obrazovanja i da napravimo neku školu koja bi iskoristila to da kroz te koji odlaze finansiramo, znači kroz neke stipendijske modele, i one koji bi ovde ostali, a sa odgovarajućim nivom znanja za koji bi bio mnogo bolji nego što trenutno školstvo pruža. Nažalost, u tome nismo uspeli, ali sam tada imao kontakte sa predstavnicima, ne bih da imenujem ljude, nije lepo, ali nije mi ni to problem, sa predstavnicima nekih nemačkih, da kažem, organizacija, udruženja i tako dalje, i bio sam duboko potrešen posle sastanka na kom je jedan od tih nemačkih zvaničnika rekao otprilike nešto. Pritom žena koja je zakazala razgovor je bila Nemica i nemačka firma. Ja sam tu više bio kao neko prateće osoblje, i kada je taj službenik rekao samo mi da se dogovorimo, ako se mi ovde dogovorimo, nije se desilo da ideja koju mi imamo ne bude prihvaćena u vladi Republike Srbije. Ja sam bio zapaljen. Znači, meni je došlo da iskočim iz kože, i naravno posle tog sastanka sam uopšte prestao, izašli smo iz te priče, ali ključ koji ću vam kažem, do koje mere, pa valjda ta vlada, nije bitno kako će se dogovori grupa nekih ljudi šta da prihvati, nego je bitno šta je od interesa, tu procenu i vašeg i mog interesa, iako smo i vi i ja opoziciono nastrojeni ljudi, i većina ljudi koji nas gleda su opoziciono nastrojeni, ali cilj i vaš i moj interes i svih nas interes mora da zastupa vlada Republike Srbije. A da li je to tako, to je sad veliko pitanje. I umesto da se ujedinjujemo i spajamo, da zajednički pokušavamo da vršimo makar pritisak na tu politiku da ona ide u tom pravcu, da u našu korist radi, mi smo to prepustili. Primer vam je fenomenalan ovaj gospodin Kavčić, ja njega lično ne znam, ali jako poštujem to što radi, čovek koji je sa svojim kapitalom došao, vratio se i pokušao da makar jedan segment tog društva ispravi. Međutim, vidite na kakve probleme i ona ilazi, i prozivke i tužbe i od tih firmi i tako dalje, a on je samo hteo jednu plemenitu stvar da uradi, da svim đacima obezbedi besplatne udžbenike adekvatnog sadržaja. Jedna neverovatno časna ideja, ali u toj ideji on je zagolicao mnoge interese koji nisu samo interesi stranaca, nego interesi prodanih duša u Republici Srbiji, koji su za sitne pare prodali budućnost, i vašu i moju, jer kad prodaju budućnost naše dece, koji je smisao našeg življenja onda? Jasno, jasno. A i znamo da je predsednik Republike Aleksandar Vučić u svoje vremenu izjavio da se on nalazi pod velikim pritiskom određenih ambasada da njihovi izdavači knjiga dobiju određene benefite od države, gde je direktno implicirao KLET kao jednu od izdavačkih kuća koju on propagira. Mi smo pokušali da uradimo priču o KLET-u, čisto da napomenemo. KLET je u vlasništvu porodice Kvaternik, ali nas je Toma Fila upozorio, to je njegova kancelarija, da ne radimo tu priču, jer to nisu isti Kvaternici kao oni u Hrvatskoj koji su bili ministri u nezavisnoj NDH i koji su osnovali logor Jasenovac. Znači, to su neki drugi Kvaternici, jer ima Kvaternika, Kvaternika i Kvaternika. No, da se vratimo na... I da budemo potpuno fair, gospodine Šijan, i da i to kažemo, KLET u Nemačkoj je ozbiljna firma u oblasti obrazovanja. KLET nije špekulantska firma u Nemačkoj. Sad mi treba da postavimo pitanje, kao građani ove zemlje, zašto kod nas jeste? Jasne. Zašto? Znači, oni ljudi, ja tu ne zameram ništa KLET-u. Oni su firma koji se, mislim da se tu pogrešno usmerava, oni se bore pod onim uslovima kojim tržište u ovoj zemlji i vlast u ovoj zemlji omogućavaju. Profesor, ja ću vas... Mi kao narod im to omogućavamo, jer ta vlast zastupa nas.
To ja ću vas tu ispraviti, bio sam u školskom odboru jedne ovde škole na Karaburmi i kada smo birali udžbenike dečima, nama su dodali taj Kletov udžbenik, koji sam ja 10 stavki izvukao i rekao da ove stavke neće učiti naša deca, jer te stavke nisu istorijski tačne. Ja sam taj dopis, i tako smo i krenuli u prepisku sa Kletom, taj dopis sam poslao direktno i Kletu sa svim tim zamerkama. Klet je u udžbeniku sledećeg godine izbacio 9 stavki. Jedna od tih stavki je bila da čuvena slika doseljavanje Srba na Balkan. Da li ga je bilo, ili nije bilo, da ne ulazimo u tu priču, nije autohtonizam priča ovoga. Međutim, u momentu kad imate ovako nacrtano Balkansku poluostrvu lepo fino i vidite odavde neku strelicu gde piše Sloveni, stoji mali Albanac u ćošku. Ako je po Porfirogenitu, pa je 6. vek dolazak Srba, pa 11. vek je tek dolazak Albanaca. Znači, u tom momentu oni našoj deci znači, propagiraju da se Albanci nalaze već na Kosovu i Metohiji. Znači, imate do crtica, piše 6. vek, i naravno tu ima još i Franciju dozgo, koji su nestali u 9. veku, nebitno, ali u principu oni su preko te jedne slike, onda Hrvatska se u 14. veku, 15. veku i tako gomila nekih istorijskih netočnosti. Ja sam čak kontaktirao i kako se kaže, ljude koji su pisali taj udžbenik, blokirali su me sto čuda kad sam ih pitao zašto ste to, zašto ste dozvolili, znači imate ko je pisao taj udžbenik, imate ko je redigovao, znači sve sam ih kontaktirao, blokirali su me i onda smo dobili to čudno pismo od Tome File, to je kancelarije Tome File, da se ne bavimo otprilike tom tematikom. A kad smo videli da je gospodin Vučić, predsednik Srbije, u strahu od stranih ambasada, jednostavno, mi smo mala medijska kuća, ali volimo uvek da napomenemo da ljudi obrate pažnju šta piše u udžbenicima i da svoje deci rediguju, kao što smo mi uradili ovde iz Jamkasta, precrtali smo određene stvari i naše deca to ne uče, niti će te gluposti učiti. Ali tako to, da... to samo potvrđuje ovo što sam vam ja rekao. Tako je. Znači, tako je. Uopšte se vi i ja ne kosim u tome. Znači, na jednu vašu reakciju oni su izvršili korekcije. Ja se pitam kako je to došlo. Kako je to smelo uopšte tu da dođe? E, to je sada ona priča o zrelosti države, zrelosti sistema, kapacitetu tog sistema, a to je u stvari ogledalo zrelosti nas kao naroda, koji smo u zadnjih ozbiljnih par desetina već godina kontinuirano u razgradnji. To je, to je ono što je jedan naš gost Sloba Stojičević rekao, oni, misleći na naše ljude ovde koji rade za strane kompanije, ne za sve, ne za većinu, oni kaže... su čak i kada ne moraju nešto da urade, oni pomisli, a šta bi oni hteli, i onda urade tu autocenzuru u tom pravcu. Tačno. I izmene istorijske dokaze na totalno desetu stvar. Znači, i ne samo u knjigama iz istorije, nego u svim aspektima naših društva mi gledamo da smo veći katolici od pape i tako dalje, tako dalje. Jer to je ona stara srpska kletva, ako je Turčin krvav do lakata, poturica mora da bude krvav do ramena. Ima još... I to se sad samo prenulo u tom kreativno-mentalnom delu nacije. Upravo tako, ima tu još jedna stvar. Ne bi da skrećemo temu na tu priču, ali nije samo tu pitanje odnosa sa stranim kompanijama. Vi imate, evo, baš u sistemu zdravstva, u sistemu kontrole namirnica. Kod mi ne možemo da donesemo, evo, ja sam sticam okolnosti uključen, pošto sam predsednik sekcije za higijenu, nekadašnje sekcije za preventivnu medicinu, sada sekcije za higijenu Srpskog lekarskog društva, sa kolegama učestvovao sam u pripremi različitih rešenja, prvenstveno zakonskih i podzakonskih akata vezano za tu oblast. Mi ne možemo godinama da donesemo zakon o zdravstvenoj bezbednosti vode za piće, jer se kontinuirano u sistemu, znači u sistemu, u okviru ministarstava, u okviru državne uprave, postoji deo lično zainteresovanih ljudi koji nemaju veze sa strancima, ali imaju sa primitivnim ličnim interesima. I zato sam malo pre napomenuo te primitivne lične interese kao jedan model koji se svuda prožima. On se prožima kroz zdravstvo, pa vi kad hoćete da i kad imate volje u ministarstvima, pa i u vladi, znači da sprovedete određene reforme, vi ne možete jer dodirujete te primitivne interese, a uvek je primitivno dominantno nad gradnjom.
Znači, vi ne možete da, za nadgradnju treba mnogo borbe i mnogo volje i snage da bi se ona odbranila. Primitivizma lako pobeđuje, a mi smo prepustili društvo primitivizmu na svim nivoima. I onda se čudimo što nam se ovakve stvari dešavaju. Znači, to preslikate onda na prosvetu, to preslikate na sve društvene segmente i imate ovo što mi imamo danas. Mi danas nismo društvo u punom kapacitetu, mi nismo država u punom... Ja znam da ovo zvuči suviše, suviše kritički, a to je činjenica. I mi nećemo problem rešiti time što ćemo kao kornjača da uvučemo oklop u, ovaj, glavu u oklop i da ćutimo, ili kao jež da se skupčamo. Nećemo da rešimo problem. Mi problem jedino možemo da rečimo ako o njemu pričamo, ako ga prepoznamo i ako počnemo da ga rešavamo. I zato sam ja protivnik ovog modela vlasti i ove vlasti koju imamo. Jer ja vidim da ona ne da ne radi na rešavanju problema, nego ona radi na daljoj destrukciji društvenog sistema, sistema u kom sutra treba da žive moja deca. I to je osnova cele priče. I pitanje toga da li će... kad to ja vidim, onda ja ne mogu da se ne čudim kako to ljudi, ove malo pre koje smo pomenuli, posle toliko godina rada u politici, ne mogu da vide. A recite mi, sad ste rekli rešenje da se promeni sistem i vlast, da li je možda jedno od rešenja da se uradi decentralizacija i debeogradizacija celokupne Srbije? Jer koliko vidimo, sve pogrešne odluke dolaze iz jednog centra, iz jednog dela Srbije koji se zove Beograd. I mi imamo ozbiljan problem da je Beograd vampir nad srpskim društvom. Da ne ulazimo sad kako se Beograd poneo prema Kosovu i Metohiji i tako dalje, tako dalje. Međutim, Beograd je vampir za našu decu, za sve u ovoj državi. Znači, sve što je van čubure i sve što je van kruga dvojke je za prodaju. A i to će biti, evo ga, pa ja se Beograd nadam, navodi u krugu dvojke. Ja se nadam da nije, da bar kod većine ljudi nije, ali kad pogledate, kad se odmaknete od malo, kad probate da se izmaknete, jeli, vremenski i da kažem, koncepcijski da se izmaknete, pogledate stvar sa strane, biva pomalo da ste vi u pravu, ne pomalo, nego podosta. Oprostite. O čemu se radi? Ako smo šta trebali od istorije naše srpske istorije da izvučemo kao dobru stvar, to je ta naša neka multicentričnost. Spasila nas je multicentričnost dok smo bili pod Otomanskom imperijom. Zašto? Pa sve te eparhije koje su postojale, jer kao stup tada očuvanja srpskog naroda, stvarno glavnu zaslugu, mi možemo da pričamo ovako i onako, ali glavnu zaslugu nosi naša crkva. A kako je ona uspela to? Pa tako što je imala tu sabornost, gde nije ključna osoba bio jedan čovek ko donosi odluke, nego je bilo više ljudi, i da bi izvršili pritisak na te ljude, vi ste morali, niste mogli samo jednim čovekom da rešite problem. Kao što sad imamo poziciju u Vaseljenskoj patrijaši, kako se vrši pritisak na jednu osobu. Znači, a to kod nas niste mogli. Ako nas je šta karakteristalo, kažem, to je ta neka multicentričnost, i dok god smo je imali, ona je, bar se meni tako čini, davala neki pozitivan rezultat za nas. Tako da smo mi kao narod ostavili ozbiljan društveni uticaj, i tamo gde mi nismo bili neko dugo živeće stanovništvo i gde nije bila naša država. Pogledajte samo Trst, pogledajte, evo, Temišvar, Arad, Budimpeštu. Znači, pa ceo to, centar Budimpešte, prvi krug je Srpska pravoslavna crkva. Pa, on ima pa ja vam upravo... Prvi je Srpska UCA i Belgrad Rakaport. Ali stanite, to je jedno da se mi ponosimo da hrabrimo sebe. A drugo je da se pitamo kako je taj narod to izrodio. Pa pogledajte Pupina, pa pogledajte Teslu, pa pogledajte Milankovića. To su Srbi. Poražavajući danas kad vidite da... Bez ulaženja u nacionalna primitivna previranja, nego da vidite da Hrvati svojataju ljude čije su pretke ubijali jer su spaljivali grobove, kosti, premetali. Ali pazite sad, suštinski, ti ljudi su rođeni van Srbije.
Jel tako? Tako je. Oni su van Srbije. I vi kad uzmete, evo sad se često vrti po internetu one reči Pupina, kada on zalaže sve što je stekao u životu za Srbiju, za tu državu koja je njegov daleki ideal, ali koja u stvari kroz taj ideal je i dostignuta. Zato što su bili takvi ljudi koji su bili spremni, Pupin, da žrtvuje sve što ima, pa makar to bilo bogatstvo enormno u to vreme. Zahvaljujući njemu, Banat je naš. Zahvaljujući njemu i mnoge druge teritorije su danas, njemu bi prvi Hrvati, njemu bi Hrvati trebali da glavni spomenik podignu, jer teritorije koje nikad ne bi bile Hrvatska, takođe i Slovenci, tako dalje, jer ključni igrač u pregovorima je on bio, ali to ipak ostavljam istoričarima, ja volim istoriju, ali s obzirom na posao koji se bavim, fokusiran sam na njega, tako da mogu te stvari koje znam ili kojima sam čitao da pričam o njima i mogu da ih negde analiziram, ali sa istorijskog aspekta ostavljam to njima. Ali ovo su činjenice što pričam, ali tako, znači ti najveći naši ljudi nisu rođeni na teritoriji kojom je upravljala u tom trenutku Srbija, ali oni jesu imali ono što je bila potka njihovog srpstva, to je duhovna i moralna vertikala na koju su se oni oslanjali i koje je tada ceo srpski narod vodila. Vidite li vi to danas? Ima li toga danas? Nama se danas nameće, pazite, nama se nameće zajedništvo kroz idolopoklonstvo vođi. Umesto da vođa bude u službi ideje nacije, ideje naroda. To je poražavajuće. Ali pazite, šta ja tu mogu? Ja mogu da pričam o tome, se borim protiv toga, da utičem na ljude koje znam ili koje ne znam, evo ovako kroz ove emisije, da probamo da nešto u tome promenimo. I ja stalno ponavljam, skoro mi je drugi rekao, pa šta imaš više od toga? Pa evo imam, ja znam da ću ja moje deci moći da pogledam u oči i mojim studentima da mogu da pogledam u oči i svima koji dole da kažem, ja sam od sebe dao sve što sam mogao da ne bude tako, da ne bude loše, nego da bude bolje. A sad ako se svi opet tako udružimo, pomenu smo Pupina, on je dao sve što imao, nekom seljaku je sve što imao bila krava koju je dao vojsci da prehrani tu vojsku u povlačenju ili u borbi i tako dalje, ali je svako od nas za tu duhovnu i moralnu vertikalu koja nas je spajala bio spreman da da to sve. Šta smo mi danas spremni da damo, ajde da se upitamo. I kad pričamo, ja ovako definišem i zašto sam, opet se vraćam na to, i to je i vezano za ono prvo pitanje koje ste postavili i o poziciji i o opoziciji današnjoj. Merilo ljubavi prema nekome ili nečemu, da li je to žena koju volite, dete, partner u smislu muškarac koga žena voli, da li je to prijatelj, da li je to država, nacija, ideja koja vas vodi, po čemu se meri vrednost naše ljubavi? Po veličini žrtve koju smo spremni za tu ljubav da damo. Ajmo svi da se zapitamo koliko je naša vlast spremna prvo od svojih onih primitivnih materijalnih interesa da žrtvuje za ovo, a onda kad vidimo ovako i da se pitamo koliko su neki ljudi u opoziciji spremni da žrtvuju. Znači, tu, kad to vidite, onda shvatite gde su i uzroci ovakvog stanja u kom se mi kao društvo nalazimo. Da, rekao bi da u trenutnoj postavci vlade Srbije ne postoji ni jedna osoba koja nije bila preletač, barem dva puta u svom životu. To nam možda govori dovoljno o stanju vlade Srbije, a i o ovoj desnoj našoj ili suverenističkoj opoziciji. Boga mi, tu je sve preletač do preletača koji su interese tražili u strankama koje trebaju da im nešto daju novo. Da se vratimo temu Kosova i Metohije, pored, malo pre smo se malo možda i našalili, ali je, nažalost, to je jedna tragična šala, dezinsekcija, dezinfekcija, deratizacija, pa na kraju i desrbizacija Kosova ili rasrbljavanje. Šta se tačno dešava na Kosovu sa Srbima? Malo pre smo pomenuli našeg ruskog jednog novinara koji meni pre dva dana u intervju rekao da kad je bio u Pasjanu 2010. to je bilo jako selo, da je bilo dece, traktora, znači pucalo je sve, jurilo se, radilo se, i kako je, pošto mu 2018. zabranjen ulaz na Kosovo, kako je prolazilo, on je svaki godin dolazio tamo, se je okumio i tako dalje.
2018. kaže, to već bilo mrtvo selo. Znači, za 8 godina su Šiptari ili Albanci sa Kosova uspeli da, uz pomoć vlade u Srbiji, uz pomoć našeg nečinjenja, ajde da ne kažemo sada da je samo Vučić kriv, ali tu dosta nas isto nije nešto činilo, mada je on na vrhu toga, tako da on komandnu odgovornost apsolutno preuzima, jer nije pomogao nigde, je došlo do ozbiljnog rasrbljavanja i desrbizacije Kosova. Slažem se sa vama. Taj termin, ja nisam ni malo u šaljivom tonu to tumačio, to ispada tako kad kažem. Tragikomično. Tragikomično. Taj termin, evo, u našoj nekim raspravama, razgovorima u okviru ovog Srpskog nacionalnog foruma, pa smo polemisali oko toga i sada došli oko toga da se sprovodi albanizacija na Kosovu, a stav moj i dela ljudi u okviru te diskusije bio je da li je to, neko kaže, rasrbljavanja, ja baš sam upotrebio taj termin desrbizacija zbog toga što vuče na tu dezinfekciju kada želite nešto da uništite, da uklonite. Jer albanizacijom Kosova je završeno, nažalost, uz značajnu podršku onoga što se zove država Srbija, koja je saučesnik u tome. I tu ja naravno ne pričam samo o aktualnoj vlasti. Ja sam rođen i moje mesto Lešak je područje koje je političkom odlukom prepušteno 1959. 1. januara 1960. je prešlo pod teritoriju tadašnje AP Kosovo, ja mislim da je tada bila. Pa ispod Banje je tek Kosovo, kao kaže pesma Banović Trakinju, Banjska pored Kosova ravna. Da, u Banjskoj kraj Kosova, jeste. Što znači da je tu negde i granica, realno Srbovac je neka granica kosovskog tog okvira. A već čim pređete taj deo Klisure od Srbovca prema Sočanici, to već nije. To je u principu najviše narod koji je bliži Raški, to u našem nekoj komunikaciji, ja koristim taj izraz, Ibrovci. Bliže nego Kosovci. I mentalni kulturološki okvir je drugačiji. Ali je to područje celo prepušteno političkom odlukom. Vidite, tada u tom trenutku to područje, ako ja imam valjane podatke, a mislim da imam jer sam u tom nekom periodu kao najmlađi, još ne punoletan, čini mi se, bio najmlađi član inicijativnog odbora za vraćanje statusa opštine Lešak, jer smo time hteli da se formira još jedna opština koja bi imala neki kapacitet, videli smo kuda vodi stanje, tada je otprilike to područje imalo, opet kažem, ne bih, dosta je vremena prošlo kad sam te podatke, ali čini mi se negde oko 40-ak i nešto hiljada stanovnika, ukupno to područje. Da. A danas to područje, daj Bože, da ima 15.000. Nisam siguran ni u to, a ipak te podatke neke ne bi da, nemoj pogrešno me shvatiti, opet i vi i gledaoci vaši i slušaoci, tim nekim podacima ne bih neke od tih podataka i ne bih da iznosim, ne zbog toga što se bilo čega plašim ili šta, nego jednostavno ne bih u ovom trenutku želeo da bude neko ko potpaljuje ljudima vatru, brige i dodatno i podstiče ljude na neko razmišljanje o odlasku. Naprotiv, ja mislim da je ovo naš poraz, poraz naš kao društva, poraz naš kao države, da u ovom trenutku je narod na području Kosova i Metohije ostavljen na cedilu. Vi imate danas skidanje parole Kosovo je Srbija, odnosno ovo je Srbija, mislim u Sočanici na jednom redu to imate. Imate juče, prekjuče, masovnu, imate juče i prekjuče, pa kako da reaguje taj narod? Pa pazite, nemate nikakvu elementarnu podršku, nemate, pa gde vi vidite ko reaguje? I te reakcije koje su bile, to su deklarativne reakcije. Mi smo istrošili svoje karte zalud. Mi smo istrošili svoje karte zalud, bacali smo ih bez veze, igrali se sa vozovima, pravili kerefeke, radili, a život otišao u drugom pravcu. I ko je sad, ko će tim mojim prijateljima, komšijama,
I onima koji me vole, i onima koji me ne vola, ko će da im kaže šta da rade? 400 i nešto imate prijava za jedan, dva dana za tablice RKS. Jer se seća neko o čemu smo pričali pre par meseci? Ne damo, nećemo, oćemo, kako ćemo? I na šta mi dolazimo? Na šta mi, gde mi dolazimo? Da li mi shvatamo da odnos, ne treba podsjećam na reči patrijarha Pavla da će našu budućnost kao naroda odrediti naš odnos prema Kosovu i Metohiji. I ja ovo ne pričam kao neko ko želi da mi sutra idemo u rat za Kosovo. Ali isto ne pričam i kao neko ko je spreman tek tako da prepusti Kosovo. A ovo što se radi, to je prepuštanje Kosova i Metohije, koje je intenzivirano dolaskom Srpske napredne stranke na vlast i potpisivanjem briselskih sporazuma 2013. godine. I to je tačka. I mi možemo da polemišemo o tome koje su bile namere. Mi možemo da polemišemo, nama može u nekoj istorijskoj... Svi ćemo mi da imamo svoju odgovarajuću istorijsku odgovornost. I nama u toj istorijskoj odgovornosti će i naš predsednik sada i svi oni sledbenici te politike morati kao narodu negde da podnesu račun za to što... I možda i da imaju opravdanje zašto su to uradili. Ali o rezultatu dileme nema. Rezultat je poraz srpske politike, poraz politike države Srbije na Kosovu i Metohiji. I poraz politike Aleksandra Vučića. Mi smo imali sa gospodinom Vučićem razgovor nakon ubistva Olivera Ivanovića. Ja ću biti do kraja korektan i neću iznositi detalje, iako bi ti detalji sada mogli značajno da ukažu na nepoštovanje nekih normi političkog života, ali ću da ukažem da ono što nam je tada predstavljeno u trenutku želji, mi smo tada i prihvatili razgovor jer je to bio još jedan od kritičnih trenutaka gde se stvarno narod našao u rasulu i onda smo pozvani od strane predsednika Republike na razgovor. I polemiku smo vodili oko toga prihvatiti, ne, na kraju smo ih prihvatili, jer smatramo da ipak nosimo neku odgovornost za te ljude sa kojima živimo. I onda smo došli na razgovor, to što je tada rečeno je poražena politika. Ta politika je poražena, ja stojim iza toga. I nisam jedini, ima tu više svedoka koji su bili i ja sad mogu slobodno da kažem i otvoreno da je politika. Sad je druga stvar što na Kosovu nije poražena samo politika države Srbije. I to je jedna stvar koju mi nikako nismo imali svesti da shvatimo i nismo imali način i pameti dovoljno da to iskoristimo. Ključni gubitnik u ovom sada periodu na području Kosova i Metohije politika Sjedinjenih američkih država. Zašto? Sjedinjene američke države su kao deo NATO pakta, rukovodeća sila NATO pakta i samim tim rukovodeća sila KFOR-a preuzele mandat za šta? Za multietničko, multikonfesionalno Kosovo slobodnih građana. Jel tako? Tako je, šta je od toga ispunila? Ovo što sada ali radi Kurti... Pazite. Jedno je to, jesu oni plenirovi, to je izrečena obaveza i prihvaćena i u dokumentima potpisana. Šta smo mi uradili da na tom pravcu, da to, na tome insistiramo? Da li smo mi svojim činjenjem ili ne činjenjem u tome? Da li smo odabirom kadra na terenu? Da li smo modelom upravljanja Kosovom uradili? To je sad, uvek mi krećemo od toga, krivicu prebacimo na drugog. Gde smo bili da prozovemo Sjedinjene Američke Države zbog toga? Ovo što je uradio Kurti je pobeda njegove politike, politike Demaćija, odnosno prvenstveno njega kao naslednika te politike, mešavine socijalističke i nacionalističke politike, jer on izjavio jedno i kaže da je on... On je liberal i socijalista do granice dok nisu ugroženi nacionalni interesi Albanaca. Mi smo imali u istoriji, znači, još jednoga koji je tako govorio. Imali smo ih više. 39. se desilo ozbiljan rat. Jeste, naravno, to znamo. Zato zbog toga... Isto se zlago za socijalizam, pa onda za nacionalizam. Da, ali koga ste čuli od naših ljudi da to potencira? Pa nikoga. Pa,
Pa o tome vam pričam. I ta, to što ta njegova politika sada pobeđuje, nije pobeda nad, to je pobeda nad srpskim življem, teror nad srpskim narodom na Kosovu. Ali je to pobeda nad američkom politikom. I to treba Amerikancima svakog dana nabijati na nos. Jer su oni stali, preuzimajući odgovornost za Kosovo i za neke druge politike. I da budemo realni, u trenutku 2004. bili su čak možda i jedini, za razliku i od Nemaca i od mnogih drugih, koji su stali u zaštitu tih interesa. Da budemo iskreni. Znači, ja pričamo realno. Pričamo po ogromu, jeste. Pogromu, jasno. 17. Marta. Tako da, koliko smo mi to koristili? E, to ne možete da koristite kad imate opciju da dovodite nesposobne ljude na mesta koja su ključna. Ne možete da, da to sprovodite kada nama tada predsednik kancelarije za Kosovo i Metohiju u sali koja prima 300 do 500 ljudi u Štrpcu kaže kako je učlanjeno 3000 novih članova Srpske napredne stranke i kaže da mi imamo sada, pokušavam, parafraziraću, ne mogu baš doslovce, ali trudit ću se budem što je moguće više tačan, kaže, od danas Srbi na Kosovu imaju barjak, sve što srpski diše i govori ima barjak ispod kojeg će da stane. Izvinite, gospodine predsjedniče kancelarije za Kosovo i Metohiju, ja kao Srbin na Kosovu i Metohiji imam barjak koji nije barjak Srpske napredne stranke, ali jeste barjak države Srbije. Vašim činjenjem i nečinjenjem ste doveli do toga da narod na Kosovu je ostao i bez jednog i bez drugog barjaka i da se danas po opštinama po severu, gde do pre, do dolaska ove vlasti, nije smela da uđe specijalna jedinica, jer nisu imali mogućnost, nije bilo, da oni sada rade, da sprovode jedan teror nad narodom. I šta je još problem, mnogo značajniji, i ja sam na to ukazao u medijima, čak su mi neki zamerili ovde u Beogradu, što sam bio otvoren, pa mi ne možemo da pobegnemo od činjenica, ljudi, pa mi nećemo da budemo, šta sad treba, busanjem u grudi, zabijanjem glave u pesak, da veličamo neki svoj patriotizam, pa ne pokazuje se, gospodine Šijan, patriotizam tako, ne pokazuje se, nego se pokazuje svojim delima, svojom čašću ili nečašću, svojom hrabrošću ili kukavičlukom. Tada sam u medijima, ovo što vama kažem u Kurtiju, da je nacionalsocijalista, ja sam to rekao u Gračanici, čak su me novinari posle toga upozoravili, znate, kaže, nemojte tako, zašto? Pa to je on rekao za sebe. On koji ima, on koji pokušava da zasedne na tron, kako oni kažu, ideje prirodne Albanije, jel? A u stvari ideje velike Albanije, velikoalbanske ideje, koji ima stranku u Albaniji, pazite, on ima stranku u Albaniji, svoju stranku, jasno, izlazi na izbore, koji ide u Makedoniju i tamo se uspostavlja u nosioca te ideje velike Albanije, a inače naši ljudi ovde koji toliko se busaju nekad u grudi ne znaju elementarnu stvar da središte, izvorište, glavni centar finansiranja te ideje nije ni Albanija ni Kosovo, nego Severna Makedonija. Znači, i on tamo ide da bi tu ideju ustoličio, da bi sebe ustoličio kao tog novog albanskog lidera, a mi na to ostajemo nemi. Naše reakcije na to su nikakve. Ja sam to sve rekao u Prištini. Ovo ovde sad samo ponavljam. Da. I to i upozorio tada na jednu stvar koja je vrlo izvesna i to po meni ne vidi samo onaj ko je slep za društvena događanja. Vi pogledajte sada našu mladost. Ja se tim klincima divim. Šta smo mi njima napravili u ovom društvu? Kad kaže mi, mislim i na vas i na sebi i na sve ljude naše generacije ili približnika. Jednu splačinu od društva smo im ostavili. Ti momci, devojke, se zadivljujuće vraćaju toj nekoj duhovnoj i moralnoj vertikali koju traže. Neki je ne nađu, neki budu blizu, neki i nađu. Ali to je njihova borba. I kad vi to vidite, to dovodi do jednog novog nacionalnog osvešćenja. Ako mi sada nismo u stanju, i ako pitanje Kosova
i Metohije sada rešavamo na ovaj način, a to je apsolutnim razaranjem srpskog interesa na području Kosova i Metohije. Mi ćemo za par decenija, da li će to biti jedna, dve ili tri, ja nisam vidovit, ali ja vidim društveni tok kuda kreće. I kako će to da dođe? Mi ćemo ponovo da imamo novi rat. I to što današnji predsednik ili vi i ja pričamo da nismo za rat, to neće za 10 godina neće znači ništa. A kamo li za 20 ili 30? Jer će društveni tokovi da budu, jer će taj mit koji mi imamo o Kosovu i na kom smo kao nacija i narod utemeljeni, on će dobiti još jedan zalet, ali zalet koji neće biti možda ispravan i koji će voditi u novi rat. I gde smo onda? To su takve politike. Kurtijeva politika naopaka, ja mislim i da je politika Aleksandra Vučića koji vodi Srbiju naopaka, jer jedna i druga vode destrukciji društva, i jedna i druga, i kad pitate, malo pre ste me pitali i za Albance, kako oni, ista je priča, pa vi imate sada, čeka se 1. januar, radili su istraživanje, neko 150.000 je procena da će da ode Albanaca posle... Ali mislim da nisu dobili viznu liberalizaciju, nešto nije baš išlo kako treba. Nešto se koleba, ali ja koliko vidim da se pritisak vrši, da je Francuska kao rekla da će to ipak da bude, pa neće, ali... Nešto je Francuska bilo. Pa i ako ne bude, pazite, da li će bude 1. januar, 1. mart, 1. jul, nebitno, ja pričam o stanju. I šta onda imamo? Imamo potpuno istu poziciju. Kosovo je kolonija, sigurno u većoj meri nego što je i Srbija, ali to ne znači da Srbija to nije. Mi smo danas u sistemu kolonijalne uprave. Mi nismo danas, a taj sistem nas dalje vodi u gubljenje našeg nacionalnog, a kroz nacionalno i ličnog dostojanstva. I to može da završi samo onako kako smo rekli, kako vi malo pre rekao ste, izgubljena zemlja ili zemlja robova, razlika je mala. Da, vidjet ćemo na što će to sve da se izmetne, ali ovako kako je sad krenulo nije dobro. Mada možda treba podsjetiti da smo mi u našoj istoriji više puta gubili i više puta vraćali Kosovo, pa nije ni ovo vjerojatno zadnji put da smo ga izgubili, vjerojatno ćemo ga vratiti, daće Bog. Tako da, recite mi, ajde da posvetimo malo pažnje ovom intervju i medicinskim pitanjima. Pre emisije smo pričali, vaša specijalizacija je higijena sa medicinskom ekologijom i tako dalje, u kakvom društvu mi danas živimo i u Srbiji, znači kako vama to izgleda, šta jedemo uopšte, jer ovo što mi vidimo u Beogradu, znači to su i po raznim društvenim mrežama i po novinama, to nije dobro, mi imamo povećan broj slučajeva raka, povećan broj mentalnih poremećaja, znači sve nešto se menja, imamo razne teorije, te vakcine, te ovo, te ono, znači ne ulazimo sad u teorije zavere, ali definitivno nešto nije u redu s našim okruženjem, ili je dijagnostika postala mnogo bolja, pa sad vidimo mnoge stvari koje ranije nismo videli, pa se sad u statistici imamo rast tih stvari zato što je dijagnostika poboljšana, ali definitivno neke stvari nisu kao što su bile, ljudi umiru kao muve, znači gubimo ozbiljne količine, ja sam juče prekoče gledao nešto statistiku, to su ozbiljne cifre, znači mi imamo negde oko 60 nešto hiljada beba, mislim 62.000 je prošle godine rođeno, a umrlo je valjda preko 100 i nešto hiljada, znači mi... Ljudi. Popis je pokazao... Samo to i nije ključna stavka. To je već odraz i nekih populacijnih politika i tako dalje i celog sistema u kom smo, ali povećanje broja, povećana smrtnost, to jeste. Pa vi ste imali skoro izjavu jednog kolege, ja sam se tome, moram da kažem, sa žalosno smejao, koji kaže, otprilike, parafraziram, nije došlo do porasta smrtnosti, samo je povećan broj umrlih od nekih bolesti. Parafraziram stvarno, sad ne znam kako je to, morao bi da pogledam da bi baš tačno, ali pazite, nije došlo do porasta smrtnosti, nego je samo povećana smrtnost od pojedinih bolesti, a nije šija nego vrat. Znači, potpuno poražavajuće. Ali, znate kako, tema koju ste dotakli je tolika, i ja sam u nju do te mere uključen već, evo, dve decenije se bavim tim poslom.
da bi, verujte, o njoj mogao da vam pričam barem 4-5 ovakvih emisija, i to 4-5 emisije u kojima bismo pažnju slušalaca i gledalaca vaših držali možda i više nego na ovim temama koje su političke teme. Pitali ste šta jedemo, Bog neka nam je u pomoć šta jedemo. Mi smo 2008. na 9. iz sistema zdravstva iščupali kontrolu hrane i premestili je u sistem poljoprivrede i veterine. Pritom, deo inspekcijskog nadzora sanitarni je ostao, sanitarne inspekcije su ostale pri Ministarstvu zdravlja. Pritom, značajan deo onoga što je bilo državno i državni sistem kontrole je pogurano i oterano u privatno, i to je dalo jedan takav bućkuriš. Glavni krivac za to su neuspele reforme koje su započete za vreme ministarskog mandata gospodina Tomice Milosavljevića. Pritom ja neću da kažem da reforme nisu trebale, reforme su trebale, ali su one delimično, nepotpuno i neadekvatno bile sprovođene. Tako da to je onda dalo da su sve ostale polovične, znači dobili smo rešenja koje nisu rešenja, umesto sistema koji smo imali, mi smo dobili polusistem, odnosno nesistem, koji kontinuirano se godinama urušava. I mi već imamo probleme u toj mreži instituta i zavoda, kako one da se finansiraju i kako da funkcionišu. I nažalost, i pored ozbiljnih napora i Ministarstva zdravlja, u značajnoj meri i vlade Republike Srbije u prethodnom periodu, da nešto se na tom pitanju promeni, ništa za ovu godinu nije uspelo da se promeni. Osim da kažem nečega što je, rekao bih, hajde uslovno kao krpljenje rupa na putu, ali suštinski stvar nije promenjena. Ljudima u svom okruženju sam na par nekih primera objašnjavao šta jedemo, oni su se zgražavali. Dajde da čujemo jedan primer. Znači da čujemo... Pa vidite, evo, sada, malo pre sam vam pomenuo, imali smo zadnjih par meseci, kruži onaj primer pravljena pečenice veštačke, koja nije pečenica od mesa. Meni je kolega, neću da imenujem zavod ili institut da ne bi on imao problema, pre više od 8 do 10 godina recimo, pričao svoje iskustvo sa terena, takva pečenica se u Srbiji pravila pre tih 8 do 10 godina, koja nema elementarni sadržaj belančevina u sebi koji ima meso. Znači, nego ona napravljena od drugih otpadaka, raznih aditiva, ovoga, ona se zamesi, pakuje se tamo u neke kalupe, stavlja se u parise, onda se ta masa veže, onda se dimi i na kraju seče, i vi pogledate, vi ne možete okom da uspostavite razliku između prave pečenice i te pečenice. Znači, to je jedna stvar. Evo vam pazite ovakav podatak. Šta je u toj pečenici, šta je opasno? Pazite sad, nije samo šta je opasno, pazite ovako. Prvo, mi imamo podatak jedan koji sam ja našao bio, kolika je, postoji otpad od u stočnoj proizvodnji. To su tipa sluzi, traheje, vezivna tkiva, zglobova i tako dalje i tako dalje, koja u principu se ne koriste za ljudsku ishranu. Pa ne koriste se, nemaju kvalitet za ljudsku ishranu. Znači, ona se pakuju na posebne načine i uglavnom se koriste recimo u industriji hrane za domaće životinje, mačke, domaće ili divlje životinje. To su one granule različite i tako dalje. U jednoj godini, ja se ne sećam tačno, nemoj da me držite za reč, pošto nisam znao da ćemo na ovu temu pričati, pa nisam se nažalost pripremio, ali ovo su podaci. Da vam kažem. Znači, pazite, tipa, govorit ću u odnosima, nisam siguran za prave vrednosti, ali odnosi su otprilike ovakvi. Te hrane je jedne godine u Srbiju uvezeno, na primer, recimo 600 tona. Tog proizvoda. To se pakuje u posebne kalupe. Masa neka, ajde da kažem. Neka masa, nečega, tog ostatka.
i ona se kap pakuje i drži se na niskim temperaturama, jer ako bi se stavila na ovu temperaturu, bi se razlilo kao, ne znam. Krenuli bi procesi. Da, i onda to uveženo je, na primjer, evo recimo 600 tona za proizvodnju, sa namenom proizvodnje hrane za pse i mačke, odnosno za životinje, domaće divlje životinje. A ukupno je te godine u Srbiji proizvedeno, primjer navodim, samo odnosa radi, 200 tona te hrane. Šta je sa 400 tona? Gde je ona završila? Ko to pita? Sistem kontrole preko sanitarnih inspekcija je poražavajuća dominacija privatnog interesa nad opštim interesom, kao i u celom društvu. Vi ste videli da je nama prošlog meseca na tri, četiri strane je došlo do odbijanja proizvoda naših, onog čipsa, pa šljiva, pa meda. To smo mi ovde baš pričali. E, sad dolazimo u poziciju kako je to moguće. U Srbiji analiza kako rakija to... bila i vina da je od 16 uzoraka jedan bio dobar, i to ću vam reći da je bio dobar iz Velike Hoče, Duša Metohije je bila dobra, a ovo ostalo je sve bilo van, imalo je više ne znam kog alkohola, znači nije odgovaralo proizvođačkoj specifikaciji, standardu za vino ili za rakiju. Odnosno, da bili su da kažemo, kukurozne neki alkohol da. Ili šta već. Ja nije bilo proizvod za koji se predstavlja. To vam je vrlo često, recimo, to su, sad tu ulazim u neku širu temu, da mi ne zamerite, ne bih da je otvoren. To su sad, kod meda su recimo konkretno tu falsifikati, u stvari, to je falsifikat hrane, on je česti kod mleka, imamo mi tu čitavu metodologiju, to negde u nekom sirevi. Drugom. Biljni sirevi, ukoliko je napisano i ako su oni normirani kao biljni siljevi, da čovek koji kupuje zna šta kupuje to, ali da ako dodajete biljni mrs... Biljni sirevi je pisano ovolikim slovima negde pa u dnu to. Neke etikete da vi morate... A gore umesto trapist piše trapisto. I vi kupujete u stvari kao sira, on nema veze sa pravim mlečnim sirom. Tako. I to su sve, kažem, segmenti, o tome bi stvarno mogli neki drugi put, ali sve to u stvari ukazuje na jednu potpunu degradaciju onoga o čemu od početka vi i ja pričamo. Degradaciju sistema državnog, jer mi kao društvo smo, potreban je, ja neću da kažem reset, to je jako ružna reč jer to podrazumeva i neke, ali je potrebna temeljna društvena transformacija. Temeljna društvena transformacija da bi mi mogli da pričamo o budućnosti ovog naroda u ovoj državi, na ovom prostoru. Ako do te transformacije ne dođe, da li je to u sistemu prosvete koju smo pomenuli, da li u sistemu zdravstva o kom sada pričamo, ili u sistemu politike, upravljanja državom, naše budućnosti ovde nema. Da li ću ja da budem rob privatnom hoštapleru koji je zaradio pare kradući u Srbiji, ili stranom hoštapleru koji je na monopolu zaradio pare pa došao u Srbiju, za mene, za vas, za našu budućnost, pa budućnost naše dece je isto. Isto, jer nema tog ovde ko je napravio pare ili ih je malo. Neću da kažem da nema, neću da budem nekorektan, ima ljudi koji su, ali ih je u svakom slučaju malo. Ko te pare nije izbacio napolje, izvuko, pa onda ne. Znači, šta je moja korist, šta je vaša korist, šta je korist ove zemlje? Ako ćemo mi da budemo stecište za eksploataciju mineralnih sirovina, Srbija nam se buši kao sir na svaku, da se traže se mineralne sirovine. Ako se niko ne pita o posledicama, ja sam ima magistarski doktorat, radi u oblasti toksikologija, doktorat baš u oblasti industrije i posledica rudarske industrije. I o tome mogu da pričam sa kim god hoćete ovde. Znači, ako će to da bude budućnost naše dece, pa to nije budućnost, to je ropstvo. Ako ćemo mi da dozvolimo da to bude uslov razvoja Srbije, onda ja ne znam o čemu mi pričamo. E, onda već treba da razmišljamo o nečemu što je druga priča, i što meni mnogi, opet se vraćam na to, zameraju kada ja tu reč pomenem, a onda u svakom od nas treba da se buni nešto što je revolutivno. Ja sam to izjavio, opet se vraćam na područje Kosova i Metohije, u Prištini, da sam ja spreman i na revolutivno delovanje u smislu zaštite onih mojih emocija koje sam u mom lešku doživeo. A to što vlast nije spremna, to je njihov problem. Ako nije spremna, onda su oni saučesnici u izdaji.
Ali ja ne kažem da je to način i da to treba da bude prvo rešenje, ali taj ko želi da mi otme to treba da bude svestan na šta sam ja spreman. Jesmo li mi država da su naši protivnici svesni toga šta smo mi spremni da uradimo? Ili se igramo time? Ili se igramo s narodom? Šta radimo? O tome se gospodin Šija radi. Jasno. Hvala vam na današnjem gostovanju. Prošli smo, Boga mi, zanimljive teme. Shvatili smo da su disovi naši dani upravo ponovo aktuelni. Shvatili smo da parizer od 250 dinara nije zdrav za iskrenog čoveka. Shvatili smo da 400 tona hrane ode negde. Da, to jest nije hrane, nego neke mase amorfne koje ne znam je poreklo. To smo iz zadnjih dela. Shvatili smo da Srbija mora da uradi jedan ozbiljan iskorak iz ovog ludila i ovog pravca kojim je krenula, da moramo da promenimo počev od prosvete, pa nadalje, da na Kosovu nije tako crno, da je i oni drugi narod tamo zahvatilo moderno doba i da neke dobre stvari se tamo dešavaju u korist nama, ali da opet bi mi morali mnogo kod sebe da promenimo, da ako razmišljamo o budućnosti, tako da samo ću vas, dragi gledalci, podsjetiti da su disovi naši dani napisani 1910. godine, a da smo dve godine kasnije došli, oslobodili celokupnu staru Srbiju i krenuli jednim ozbiljnim suverenističkim putem i krenuli da vidimo državu. Nažalost, potakli smo se negde tu oko 1917. i krenuli u nekom drugom pravcu. Nadamo se da će ponovo doći 1912. da će ponovo doći neko Kumanovo, da ćemo krenuti nekim zdravim putem i da se neće desiti 1917. ponovo. Profesore Ćorac, hvala vam puno na gostovanju. Obećajte nam da ćete ponovo doći i da ćemo ne samo o Kosovu, nego pričati i o medicinskim temama, pošto vidim da ste tu jedan ozbiljan, da kažemo, rudnik znanja i informacija koje možete prenesti našim gledalcima. Hvala vama na prilici koju ste mi dali da neke svoje stavove iznesem ovako, da dopru do javnosti u ovoj siromašnoj medijskoj sredini koju mi imamo puno medija, ali siromašan medijski prostor jer je on ograničen na ono što jeste volja većine, a ne što je pravo mišljenje i put ka istini. Žao mi je malo što smo možda otišli više na priču vezanu za državu Srbiju, a iako je moja želja ipak bila da više pričamo o Kosovu i Metohiji, jer je to u ovom trenutku mesto na kojem se budućnost države Srbije, Srba kao naroda i svih nas prelama. I nadam se da ćemo imati priliku i kod vas i na nekim drugim medijima da o tome pričamo. A za ove teme koje su stručne, uvek vam stojim na raspolaganju. Moj moto je da, i ne samo moto moj lični, nego i svakog od nas lekara, mi smo potpisali prihvatanjem diplome, prihvatili i Hipokratovu zakletvu koja kaže da će nam dobrobit naših pacijenata biti ispred svake druge. Pa je to ispred straha i ispred ličnih interesa nekih loših ljudi i ispred interesa kompanija ili bilo čega. Znači, dobrobit naših pacijenata nama kao lekarima mora biti na prvom mestu, jer smo tu zakletvu prihvatili preuzimanjem naših diploma. Hvala vam puno. Srbija jeste bolesna, ali nadamo se da će ozdraviti i da ćemo krenuti nekim novim putem. Dragi gledalci, mi ćemo se truditi i dalje da vas obaveštavamo. Njihov zadatak je da nas gase i da nas satiru. Naš zadatak je da se bunimo i da vičemo i da vam predstavljamo ovakve goste i ovakve teme. To je bilo to. Zapratite kanal. Ako možete pomognuti, imate dole sve što bi trebalo. I dogodine u Prizrenu.